Želeo je da postane vojni pilot kao njegov otac Đorđe, ali ga je u tome sprečio njegov burni temperament. Tri puta je biciklom išao do Hilandara sa svojim kumom, glumcem Predragom Peđom Miletićem, u traganju za smislom i odgovorima na mnoga pitanja. U jednom trenutku poželeo je da se zamonaši, ali su mu njegovi prijatelji monasi savjetovali da ostane u svetu gde je mnogo potrebniji. Veliki avanturista nemirnog duha u stalnom pokretu, radoznao i žedan novih znanja. Nije ga lako pratiti. Naš večerašnji gost, Oliver Njego, prvak Beogradske opere, čuveni bariton, danas profesor. Bivši danas sada profesor. Da, u Akademiji umetnosti. Akademiji Film u Kragujevcu, Muzička akademija u Kragujevcu, Državna akademija u Kragujevcu. I ne samo u Kragujevcu, i u Beogradu, i u Bijeljini. Pa predajem još po raznim fakultetima, ali što se tiče muzike, to je samo Muzička akademija u Kragujevcu, a na drugim fakultetima, kao što je Bijeljina, Sinergija u Bijeljini i Singidunum ovde u Beogradu, predajem glumcima tehniku govornog glasa. Zapravo učim ih sve ono što učim i ove koji pevaju. Samo što je to jedan posao malo manje obiman, zato što je govor daleko jednostavniji nego pevani glas. Malo što sam rekla par rečenica, ali nisam onu glavnu zbog čega sam ja želela godinama da vi budete gost u emisiji Dok anđeli spavaju. Vi ste se oženili u 42. godini i to sa 20 godina mlađom Jasnom, koja je inače diplomirani dizajner tekstila i imate troje dece. Ali je važno reći po prvi put. Po prvi put, da. Da ljudi znaju da nisam ja to profulao 42 godine onako, pa sam išao iz braka u brak, što je to danas moderno. Nego po prvi put, onda kad sam shvatio da trebam da se ženim i kad su mi drugi pomogli u tome, a to je ono malo čas iz vaše najave, onda sam ja ozbiljno pristupio tome i evo nisam ni u čemu zakasnio. Darija, koja ima 14 godina, sad bi trebalo da upiše gimnaziju, Tara. I mali Đorđe, koji ima dve godine, napokon možda naslednik, s obzirom da sam imala prilike da ga upoznam i ima vrlo burni temperament. I obe ćerke u muzičkoj školi, Darija je završila tako ovu nižnu muzičku školu, otac klavir, Tara gitara. Zaista opet muzika u kući, stalno muzika i mi smo imali prilike da se to uverimo i stalno pevate. Da, ovaj mali je vrlo bučan. Ako je verovati da se po jutru dan poznaje, ovde se poznaje od najranije zore. On je vrlo bučan, vrlo je temperamentan. Nadam se da će malo ranije ustaliti svoj temperament, ne kao njegov otac, što mu je trebalo 42 godine da se bori sa temperamentom i dijagnozom koju je dobio na pregledu za vazduhoplovnu školu, cirkulatorija neurovegetativa. Ja se stalno šalim da sam ja cirkulatoričan tip, što jesam. Što za taj vid posla nikako nije dobro, a što je za ovaj posao, scenski posao, i tekako važno, bitno i potrebno. Jer imate ljude koji zaista to divno rade, prekrasnim glasovima, intonativno, tačno, ritmički i tako dalje, ali su prilično mirni. Narod, publika koja sluša, voli da neko svojom snagom to što ume i zna utisne u nju. Pa sam eto imao privilegije, bez obzira što sam kasno počeo i kasno spoznao to. Mislim, znao sam, ali tom talentu nisam posvećivao dovoljno pažnje. Ali obzirom da sam kasno počeo da se onako zdušno bavim time i da se posvećujem tome, eto, nisam zakasnio i tu sam sebe ostvario što se tiče pozorišta. U pozorištu sam od 80. godine u Makedonskom narodnom teatru, tad sam živeo u Skoplju, od 80. do 87. 8. A od 87. 8. godine, kad sam diplomirao akademiju ovde kod profesorke Radmile Bakočić, posto sam član Beogradske opere, do 2009. godine i zadnjih 7 godina sam u profesorskom zvanju, u zvanju vanrednog profesora, magistra pevanja, ako to uopšte nešto znači.
Jer mi u pozorištu imamo daleko veći broj onih koji nisu završili akademiju, koji su vrsni pevači za razliku od onih koji su završili akademiju. Kažete da suprotan pol bi trebalo da bude u ekstazi kada peva operski pevač i vi ste to postizali. Ja sam, pošto smo negde generacija, znam devojke koje su odlazile u Narodno pozorište, čak i one koje nisu mnogo volele operu, samo vas da vide, da dožive taj tajfun emocija koji vi proizvedete na sceni. Je li tako? Pa bio sam, naročito u pojedinim predstavama kako je bila Sevijski Berberin, tu sam čak išao i preko mogućnosti svojih, samo da publika bude srećnija u blagostanju i radosti. Trudio sam se, zaista taj posao i treba tako raditi. Ako ga radite iz rukava, bez ikakvih ustezanja i sustezanja, onda imate i razlog da živite za taj posao. Pevali ste srcem. Pevali ste srcem, zaista. I dušom, i srcem, i svim ostalim organima. I južnačkim temperamentom. I Boga mi da vam kažem, pripremao sam se za svaku predstavu. Ja sam vrlo odgovorno pristupio tom poslu i taj svestan karantin koji sam imao pred svaku predstavu je svesno žrtvovanje sebe pred... Samo da posle predstave se vratim kući još radosniji. A bilo je predstava kada sam se vraćao ko pokisao miš, kad mi nisu izlazili neki tonovi ili kad su mi bežale pojedine fraze i tako dalje. Ali sam to radio do onog trenutka dok nisam shvatio da mi to pričinjava opterećenje. Onog trenutka kad je porodica uzela maha i kad ja nisam mogao više da se osamostaljujem ili da njih lišavam svojih roditeljskih obaveza, onda sam rekao dosta više. Stavio sam odluku na panj, presekao to, kao da se nikad u životu nisam bavio operskim pevanjem. Bavim se drugim žanrovima. Pevam, hvala Bogu, izborio sam se za neki umetnički status, pa kad je god neka duhovna akademija, svečana akademija, kongres lekara, bilo koji nacionalni skup, obično sam ja ili možda moja koleginica Jadranka Jovanović ili možda neko od mojih kolega pozvan, ali obično sam ja tu među njima ili sam. Nisam se povukao sasvim iz pevanja, jednostavno sam zakoračio u svet neke druge muzike, nekih, kako mi kažemo, lakših nota koje mi takođe pričinjavaju zadovoljstvo. A šta radite kada vam se ne peva, a morate da pevate? Pa, zato je ovaj vid umetnosti vrlo težak. Ja zavidim slikarima, zavidim pesnicima, zavidim ljudima koji su stvaraoci. Nas ne priznaju kao stvaraoce, mi smo reproduktivci. Oni, recimo, napišu ili naslikaju neki deo, neki fragment ili sliku i dok ta slika ne ugleda oči javnosti ili dok pesma ne ugleda neku zbirku ili nije stavljena u neku zbirku, ona ima vremena da se modifikuje, transformiše, menja. Pesnik kaže, dobra mi je prva strofa i druga, ali ova treća to ću promeniti, četvrtu ću takođe promeniti. Znači, njihovo umetničko delo ima vremena za sazrevanje. A naše, zbog čega je i vrlo zahtevno, je naštimati sebe, sva svoja čula, sva svoja umeća, znanja. Kako to naštimujete sebe? Objasnite, pošto sa tim burnim temperamentom. Ja sam pred predstavu, prvo taj dan nisam ništa jeo. Jeo sam samo čokoladicu, malo čokoladice. Pevušio sam lagano one fraze, oktavu niže, koje su mi pričinjavale opterećenje ili gde je moguća neka greška ili neki kiks tonalni ili tako dalje. Tako da sam oktavu niže pevao, recimo, bravo Figaro, bravo, bravissimo, bravo, la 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 la. I tako sam sebe štimovao temperament, štimovao svoju energiju, da u pola osam kad se zavesa diže, ja budem maksimalni. Kao ranjena zver, kažete. Ja sam bio kao ranjena zver. Da čujemo jedan prilog koji smo mi pripremili za vas zajedno, da ga čujemo i pogledamo. Može. Može. Bog mu je dao glas, a mu je Bog dao još nešto, da analizira taj glas i na tome će verovatno jednog dana i doktorirati. Veliki Cune Gojković je rekao jednom prilikom na koncertu da je Bog bio milostiv prema njemu i da mu je dao i sina, a ima dve ćerke, voleo bi da bude kao Oliver njegov. I tada je na Kolarcu Cune promovisao Olivera u svog direktnog naslednika. Jeni, jer imaš ti neki Stevan Kolarc, koji je te neko koji... Samo na VHS kasetama. Na VHS. Thank you.
i opet mi duša sve o tebi sanja i kida mi srce i za tobom je. Velika vrednost Oliverove vokalne umetnosti je to što pored opere, kancone, šansone i lida fascinantno transformiše svoj glas u narodnu, u varošku, u rusku romansu, u mađarsku romansu, pa boga mi i u crnačku duhovnu muziku. Da uradim dve stvari još sa njim. Da on doktorira i da snimi svoj prvi kompakt disk. A možda i jedan pošteni DVD. Vaša supruga Jasna je rekla snimajte ga jer nije baš tako često da on ovako peva kao danas. Ali ja imala prilike da vas vidim onoliko puta kako pevate. Inače, ovo je komšinica Tanja, je li tako, koja je slučajno naišla? To je divna porodica Nikezić. To je potomak čuvenog Marka Nikezića, velikog političara koji je 70. godine i lično se suprotstavio Josipu Brozu u zahtevu da Srbija mora da ima malo drugačiji status. I oni su moje komši, oni stanuju ispod mene i oni su oni koji su mučeni, jadni, najviše nadrljali kad dolaze student ili kad ja imam neko raspoloženje ili nekakav rani jutarnji posao, a ja počnem sa nekim raspevavanjem ujutro od 7, pa onda tako mumlam u kupatilo i onda kad me vide kaže aman bre komšija, pa mogo si malo tiše jutros, pa ne daš nam da spavamo i tako dalje. Inače, vi ste predsjednik kućnog saveta, Olivere, imate ključeve svih stanova u zgradi, to je veliko poverenje, naravno. Zgrada u kojoj živite izgleda kao jedan prelep i stan kada uđete. To je potpuno neverovatno. Kako ste to sve uradili? Pa ja sam eto dobio, kad sam pre 30 godina ulazio u tu zgradu sa strahom i poštovanjem, dole bio čuvar, jer je bilo dosta značajnih političkih funkcija koje je policajac tu nadgledao ko ulazi u zgradu. I Bože, rekao, kako bi bilo lepo da jednog dana stanujem ovde. Kao da me nešto čulo. I jednog dana, kaže moja profesorka Radaba Kočević, koja također stanuje u toj zgradi. Koja stanuje na prvom spratu. Kaže, sine, mi moramo s nekim da vidimo, imamo problem tog krova, ravnog krova, pa će morati neko da se nacida. Ja, profesorka, molim vas, ja ću da budem taj. I obično ljudi, kad neko dođe kao uljez u neku zgradu, on je na krvi nož sa svim stanarima. Ja sam, eto, sad čak i predsednik kućnog saveta, imam sve ključeve od svih stanova. Ulazim kod svakog, dolazim, skupljam novac, vodim brigu o higijeni, vodim brigu o okolini zgrade, o dvorištu zgrade i tako dalje. O liftu, jer to je jedan od retkih liftova koji jako lepo miriše. Prosto je ulaz u stan, shvatio sam da je ulaz u stan, ne samo kad se uđe u stan, nego ulaz u zgradu predstavlja ulaz u stan. I onoliko koliko sam mogao do sad, sa izvesnim željama da će to i dalje nastaviti da sazreva i da to bude zgrada za primer i da komši budu srećne na svog novog stanara. Ja se trudim od srca zdušno da to tako i bude.
Ali ono što je zanimljivo, to je da ste vi sobstvenim rukama, zajedno sa vašim prijateljima, sa vašim kumom, ovim sa kojim ste išli do Hilandara biciklom, Peđom Miletićem, zapravo izgradili taj stan. Učestvovali ste u svim radovima. Da. To je stvarno velika retkost. Mi imamo fotografije gde ste vi penjete. Moram da priznam da je moj kum Peđa Miletić tu povukao mačku za rep, jer sam ja imao i ove druge obaveze. Morao sam da organizujem dotur cigala, peska, gvožđe i tako dalje. Zapravo, angažovao sam, moj prijatelj koji se bavi građevinom mi je ponudio da tu budu 3-4 profesionalna radnika i na samom početku imao sam veliki peh da je jedan od tih radnika pao sa 6. sprata, odnosno pao sa tog nivoa koji smo mi nadograđivali, ali za svu sreću na 4. sprat komšinice tadašnjeg Dušana Gligorijevića, velikog političara. I posle tog peha koji se desio, 7. dan od početka gradnje, od početka pravosnažnosti dobijanja građevinske dozvole, sve smo nastavili sami, kum Peđa i ja, uz neku minimalnu pomoć nekih majstora, ali za neke uskostručne stvari kao što je bilo uvođenje grejanja ili možda limara. Sve drugo od zidanja, malterisanja, uvođenja vode, struje, prokopavanja kanala, sve smo to mi radili sam, naročito kum Peđa. E, sad dolazimo do onog momenta, ja sam pre jedno 15. godina pročitala u novinama kako je vaš otac Đorđe, njego, vas davao na zanate kod stakloresca Bobija, tako Bobija beše, i tapetara Cukija. To sam dobro zapamtila, jer je tada naš sin stari bio u nekom periodu pubertete, pa sam rekla suprugu, daj ti njega na neki zanat. Otac Đorđe je davao novac tim zanatlijama da vas uče zanatima. Pa to je zaista divno. Eto, prilike da pričamo o ocu Đorđu, vojnom pilotu, ratnom vojnom pilotu. Pa, imao je običaj da kaže, ako budeš bio dobar i ako budeš pročitao određen broj stranica, vodit ću te na aerodrom, a ako ne budeš bio dobar, nego samo budeš ćardao vreme, onda će te mama voditi na opersku predstavu. I ja sam eto tako kao loš dečak postao operski pevač. To je mala šala, ali otac je bio vrlo strog i pored toga što sam bio jedinac. Tokom letnjeg raspusta nije dozvoljavao da, kao što sad ja mojoj deci ne mogu recimo da objasnim, ali gledam i ja vrlo ovako intenzivno tragam da pronađem isto takvo rešenje. U to vreme nisu postojali mobilni telefoni, on je želeo da zna u svakom trenutku gde se ja nalazim dok je on na poslu i dok je mama na poslu. I jedan i drugi su izlazili ujutru 7 sati, on nešto ranije, jer je morao da autobusom stigne do Petrovca, a Petrovac je udaljen od Skoplja nekih 20 km. Poznato je da su vojni aerodromi malo na periferiji, na daljoj periferiji grada. I ja sam morao da izađem iz stana kad izlaze oni i da ih u 3 sata čekam ili da oni dođu po mene tamo gde su me ostavili, a obično bi to bili neki od njihovih prijatelja. Prve godine sam imao 13 godina, znači bio sam se završio 7. razred. Sam bio kod majstora Bobija koji je bio druga zgrada od nas i u podnožju zgrade je imao svoj staklorezačku radnju. I ja sam tu u početku bio neko koji je bio onako potrčko za sve. Donesi mi ovo, daj ovo, odnesi ovu sliku kod one gospođe, ovo ogledalo, odnesi kod one na 5. spratu i tako dalje. Da bi ubrzo posle toga, tad nije bila tolika količina ramova, nego su se ramovi pravili. Lepilo se platno preko salonita, taj salonit se ukucavao u drvene lajsne i tako se obrazovo ram. Ja sam imao tu određene zadatke, određene tehničke prirode, i vrlo sam brzo ja to, zahvaljujući svojoj manuelnoj spretnosti, uspeo da prevaziđem, tako da je tata govorio, dobro je, ako ti ne bude išla škola, eto, skupit ćemo malo novca pa ćemo ti otvoriti staklorezačku radnju. Iduće godine sam ja isto to radio, ali kod našeg prijatelja tapetara Cukija, koji je imao tapetarsku radnju gde sam učio kako se ukrojavaju materijali, kako se ušivaju materijali, kako se stavlja keper traka, kako se stavlja potplatna i tako dalje i tako dalje. Rođeni ste u Nišu inače, a zbog očeve službe prešli u Skoplje. Rođen sam u Nišu i bio sam tamo do 59. godine i bio sam do 71. I kad sam počeo da malo popuštam u školi, jer sam tamo rastao sa dve babe i sa jednim dedom,
kad sam počeo malo da bivam onako problematičan po školi, jer je takva i sredina bilo u kojoj sam živeo, odmah su me ekspresno prebacili u Skoplje i ja sam u Skoplju dosta tugovao. To je bila nova sredina, centar grada. Nije bilo ono što sam imao u Nišu, ono bezbrižno polje oko zgrade, staro groblje u kom smo mi proveli detinjstvo, u kom smo jeli najlepše kolače, na parastosima čekali da vidimo gde će biti parastos pa da dođemo da se ogrebemo za neki kolač. U kome smo se najlepše sankali preko zime, jer bi znali da skupimo nedogorele sveće sa grobova i da označimo stazu, pošto je bilo na jednoj velikoj uzbrdici, da na svakih par metara stavimo po jednu svećicu tu i svako je bio zadužen, odrađivali smo dežurstvo, ko će da vodi brigu o poletno-sletnoj stazi. To me asociralo na pistu, kada mi on sleće po noći na pistu, onda ima dosta onih sijalica. I tako smo mi sa svećicama pravili te simulacije da bi sankali se noću do koje doba, do jedan, do dva. Da bi kad bi došao kući nisam mogu da pustim sanke od promrzlina i od takvih stvari. Zato kažete da je Niš u stvari uporište vašeg detinjstva. Da, tamo sam, da. Ja sam tako sačuvao Petra Pana u sebi, ono dete u sebi koje večito živi. Svi kažu večiti dečak, što je u stvari najdivnije, očigledno, ići kroz život negde i kao dete. Da, da, blaženo je carstvo nebesko onima koji ostanu, koji sačuvaju tu detinjatost. Ali ste provodili vreme u avionima sa vašim ocem? Jao, kako je to bilo. Prvo sam provodio na aerodromu, dosta vremena sam provodio na aerodromu i tako bi me otac stavio pored jednog drveta, on otišao na let. U tim trenucima to je bila moja životna liturgija. Tad sam i prvo spoznao stvari koje se tiču karaktera, koje se tiču upornosti, koje se tiču odgovornosti. Upoznao vrline koje samo mogu da krase neko kakvi su bili ti mladi ljudi. Oni su bili mlađi nego što sam ja sada. Otac je umro kad imao ovoliko godina koliko imam ja sada. U tim trenucima sam ja, osim toga što sam se divio avionima i osim toga što sam, joj, to sam onako preživljavao vrlo emotivno, imao priliku da steknem, da sebe uvedem i da sebi pokažem šta su prave moralne vrednosti. Ta odgovornost i ta količina ljubavi kojom ti ljudi odrađuju svoj posao je nešto što mene prati celog života. Čak i kad sam gradio kuću, pa ja onda gledam da uštedim, gledam sa kumom, da je umesto 15 šipki ovih armiranih da stavimo 13. Onda preko noći sanjam oca koji kaže, jao, kako je to teško. Kaže, kako te nije sramota da štediš na nečemu od čega će zavisiti bezbednost tvoje dece. To je tako prosto ostalo i do dana danas. Ja sam postao nešto što sam postao, izašao iz tog sveta, pokušao sam da odem u pilotsku školu. Nisam bio primljen zbog cirkulatorije, zbog tog naglašenog temperamenta, ali ta količina savesti, ljudske pažnje, odgovornosti, ljubavi prema poslu i svega što može u najtaranijem smislu da krasi ljudski lik muški je bilo satkano u tim ljudima koji su meni ostali i do dana današnjeg kao nešto nedostižno. Vojni piloti, da. I kao dete ste u stvari već bili u avionu i kao student dolazili iz Skoplja za Beograd na ispite, na studiranje kod profesorke Radmile Bakočević avionom. Ja malo emotivno pričam o tome. Razumljivo. Iz niza razloga. I pre svega iz poštovanja prema svim tim ljudima, a kasnije, 80. godine, je otac počeo da, pošto su savezni organi, savezni letački organi, birali i regrutovali svoj kadar isključivo iz vojske,
isključivo su birali ljude koji su provereni kadar, koji su moralno podobni, koji su provereni kroz rad i vreme. I pošto je otac i otac i majka su radili u Skoplju i hteli smo da ostanemo u Skoplju, onda je otac dobio službu u izvršnom veću Makedonije. Bio je šef letačke službe, oni su izvršno veće Makedonije imalo dva aviona, jedan je bio Kinger, a drugi je bio Learjet. Learjet sa registracijama, sa registarskim oznakama. Kinger je bio BMF ili Bravo My Fox, a Learjet je bio Bravo Kilo Juliet. To su šifre kojima se oni najavljaju u poletanju i sletanju i sa tim avionima su funkcioneri, a u to vreme su ključne funkcije držali funkcioneri iz Makedonije. Bio je Lazar Mojsov predsednik države, bio je Mihajlo Pančevski predsednik centralnog komiteta, bio je Vasil Tupurkovski u predsedništu i tako dalje. Tako da su avioni iz pravca Makedonije za Beograd leteli nekad i 3-4 puta dnevno. Jeste im pevali u avionu? Ja sam imao privilegiju jer sam tih 86. došao služio u vojsku i ostao posle vojske u Beogradu, ali sam 86. i 87. i 8. završavao muzičku akademiju ovdje. Ja sam ovdje došao na treću godinu akademije jer sam u Skoplju završio prve dve. I imao sam privilegiju da živim u Skoplju, a studiram u Beogradu. Jer sam dva, tri puta, nekad i češće, dolazio tim avionima, jednom od ta dva aviona, kao kolateralna šteta do Beograda. I zatim kad završim predavanja, akademija je ovde iza Jugoslovenskog dramskog pozorišta, onda siđem dole do vlade ili ministarstva inostranih poslova da vidim da li poznajem nekog od šofera da s njima se vratim na aerodrom, da se vratim za Skoplje. Tako da sam ja dve godine živeo u Skoplju, a avionima izvršnog veća Makedonije dolazi u Beograd i imao sam negde 650-700 letova za te dve godine. Potičete iz ugledne familije jedne i druge. Majka Darinka Dara, specijalista dečje stomatologije, inače bila i direktor Alkaloida u Skoplju. Živa i zdrava, hvala Bogu, dočekala unuke. I vi ste zaista živali u porodici pravih avanturista. Kad kažem Oliver avanturista, pa nasleđe je tu očigledno. Pa otac je bio zadužen za... Nije voleo nikakve vikendice, nije voleo... Voleo je, imao je avanturistički duh, što je rezultiralo time da smo 66. godine kupili prvi gliser i bili smo jedinstveni koji su, ja sam tad bio dečak od 7-8 godina, bili smo prvi ljudi koji su učili da skijaju na vodi, niko nije imao da nam pokaže, niko nije znao da nam pokaže kako se stiže do toga. Tako da kad bi stali tim čamcem negde uz obalu, onda bi se oko čamca skupila gomila sveta, što je to doživljavala kao atrakciju. To je za ono vreme bilo čudo. Mnogi naši prijatelji su iskoristili to pa su naučili da skijaju na vodi. Jednostavno je otac bio avanturistička priroda, tako da su svi naši boravci na letnjem odmoru i na zimskim odmorima bili specifični. Inače, otac je iz sela Blažuj kod Sarajeva, 9 km od Sarajeva, kršten u crkvi i hrama, odnosno u hramu Svetog Save u Blažuju. Ja sam pogledala, to je mnogo lepa crkva. To je u stvari opština Iliđa, je li tako? Da, opština Iliđa. A majka je poreklom grčka cincarka. Majka je grčka cincarka, da. Deda se zvao, mamin otac se zvao Toma. A njegov otac je zvao se Dijamandi, a baka je Vridiki. I oni su imali troje deca. Jedan je bio Toma, jedan je bio Đika, jedan je bio Dimitrije. Dimitrije je završio režiju u Skoplju i bio prvi diplomirani režiser u Makedoniji. Đika je bio profesor muzike i profesor violine. A Tomaki, Toma, mamin otac, je bio ekonomista i bio je trgovac. Oni su svi posleratni, lepo su živeli, ali je porodica bila vrlo bogata, vrlo ugledna porodica u Bitolju, gde i danas stoji ta porodična kuća njihova iz 1850. godine, vrlo bogata, sa dosta soba, dosta lepog starog namještaja. Zato i kažete, živao sam u materijalnom i duhovnom blagostanju. Pa i jesam, moram da priznam, ali kao što vidite, otac mi je davao na zanat. Da, otac mi je davao na zanat. Da vas nije davao na zanate, ko zna da li biste danas... Ja sam stalno morao da se dokazujem. Da. I u trenutku kad sam se to izborio za nekakvu individualnost ovde u Beogradu, stao na posto član Beogradski opar i tako dalje, njemu je prestao život. Tako da sam ostao željan oca, prosto sam ostao željan
I ta inercija moja u dokazivanju i pokazivanju toga je prisutna tu i dan danas. Pa čak se bojim da ja to sad ne prenaglim sa svojom decom, da ja to sad prebacim na njih. Od čega, verujem, ne bi imali nikakvu štetu nego korist. Učio vas i da slušate dobru muziku, kvalitetnu muziku. Sve to od njega, jedna, druga, potpuno... Formirao mi je pravilan ukus. Objašnjavao mi je zašto je Živan Milić vredniji pažnje. Objašnjavao mi je zašto je Nada Mamula od narodnih pevačica vrednija pažnje od ostalih. Lepo je pevati i imati dobar sluh, ali je, obično ljudi sad kažu, lepo peva. Svako koji je tačno intonativno peva, taj lepo peva. Ali pevati lepim glasom i intonativno, tačno, ritmički, ispravno, još umeti da to energetski iznesete, onda je to jedna sveobuhvatnost, pevačka sveobuhvatnost. Jer pevanje ima, znate, imate čovjek, ima lep glas, nema ritam. Nađete osobu, ima i glas i ritam, nema smisao za scenu. Nađete, ima sve, ima toliku tremu da ne može da otpeva ništa. Sve to skupa zajedno daje pevački talenat. Razumete? Nije pevački talenat samo imati lep glas. Pevački talenat je imati sve to skupa zajedno. Tu ima nekoliko komponenata koje bi trebale da idu ruku pod ruku. Ja bih u ovom trenutku, a verujem da i mnogi naši gledalci, da čujemo opet malo atmosferu iz vaše kuće, iz vašeg stana, pa i vas postaje možda, jer nije vama teško zapevati. Ne kunem tvoju ljubav sad i ja, i praštam tebi patenje sebe, jer hoću da uživam sad ja. U ludoj noći toj te oči tvoje zelene, te tvoje varljive i pesma tvoja zanosna pomuti razum moj. Te oči tvoje zelene, te reči tvoje varljive i pesma tvoja zanosna pomute razum moj. Hvala, Olivere. Prvo ste počeli sa izvornom pesmom, sa starogradskim pesmom, kao dečak, je li tako, kao mladić u Skoplju. I to je ostalo što vi kažete. Pa svako od nas počne tako, svako počne. Niko od dece ne počne odmah sa operom. Pa čak i one porodice gde su roditelji vrlo eksponirani operski pevači, jedan i drugi. Pa i ta deca počnu nekim drugim žanrom. Pa onda, kako vreme odmiče, onda se zaljube u nešto što je zaista, gde su mnogi zvani, a malo odabrani. I životinja poznaje zvuke, ali ne poznaje tonove. Mnogi ljudi zaista prepoznaju tonove. Ali je mali broj onih koji zaista prepoznaje šta je prava muzika. Oni su uzvišeni ljudi. Je tako među silnim ljudima koji su vredni pažnje, operski pevači, ovi koji su se izborili za individualnost i za individualnu snagu, iskazali sebi i potvrdili na daskama, oni su nešto što je probrano među odabranima. Nikad niste hteli da budete u čoporu, da sledite druge, već ste uvek bili individualac. Kažete, niste voleli ni kolektivne igre. Nisam, uvek su me drugari u školi opterećivali, nemoj da izvlačiš tog konjića, sad će da nas terajmo da igramo fudbal ili košarku. Nisam voleo, ja sam voleo da se bavim nekim individualnim stvarima. Igrao sam se sam, voleo sam sankanje, skijanje i sve što je tako individualnost. Nikad nisam igrao fudbal, nikad nisam voleo kolektivne sportove. Ali sam bio vrlo žive prirode i vrlo spretne naravi, spretnog tela za sve ostale stvari. I šta vas je to privuklo i odvuklo ka Hilandaru da odete biciklom sa vašim kumom? Pa hteo sam da tamo dospem onako
sa određenom mukom, da sebe malo pripremim za taj svet. Mislim, besmisleno je otići tamo kako mnogi idu, helikopterima, avionima, kolima i tako dalje. I onda dođu sa jednom energijom ovdašnjom među onaj svet koji je tamo otišao iz nekih drugih razloga i opterećuju ih time, ne pripreme se. Ne pripreme se ni duhovno, ni fizički, ni misaono. Ljudi vole da pričaju kad imaju šta da kažu i kad nemaju šta da kažu. I onda maltretiraju dole one monahe jadne koji su dole pobegli od svega, ne bili se posvetili onome što im je smisao života. A zašto ste išli baš biciklom? Išao sam da sebe preispitam u mnogim stvarima. Kad čovjek vozi bicikl, onda je cirkulacija toliko velika i toliko je pojačana oksigenacija da onda mozak daleko lepše radi. Prosto sam se setio kad sam u Majčinoj utrobi bio. Hteo sam da na takav način, tim putem do, kažem sebi, dam sebi odgovor na neka pitanja. Ko sam, šta tražim, kuda idem, za čim lutam i tako dalje. Da li ste našli odgovore na ta pitanja? Pa čim sam se oženio i čim sam sebe predao nekim drugim vrednostima, nadam se da sam se bar približio nekom odgovoru. Kažete da je važno da se čovek troši, da je to u mladosti na neke druge stvari, a kasnije u porodici, i da je pravi život živeti za drugoga, jel? To je rekao Chaplin. Postoji samo jedan način da čovjek bude srećan u životu, to je živeti za drugog. Ja mnogo lepše pevam kući u kupatilu, verujte mi, 10 puta lepše nego na sceni, ali je daleko veće zadovoljstvo posle nekog javnog nastupa nego li posle onog divnog pevanja u kupatilu. Jel pravite buku? Pravim. Malo što sam rekao da su komšije. Aman, komšija, gde? Jutro su 7 sati, počeste da se raspevavate. Ma morao sam da idem da otpevam himnu u 9. Počinjala je neka duhovna akademija. I malo spavate. Vi spavate noću, kažete, par sati sam. Da. San mi je, da li problem ili možda sreća, ne znam, ali spavam vrlo kratko. Nekim intenzivnim snom spavam 3 sata. Posle toga su to obično razmišljanja, odgovori na neka pitanja, traganja za nečim, šetnje po stanu i tako dalje. Dospavljivanje možda u toku dana, ali sad kako sam intenzivno na putu i kako sam dosta vremena u kolima, onda sebe spašavam od sna u kolima koji bi bio fatalan tako što grickam neke stvari. Zbog toga sam se ugojio. Mnogi pitaju kako si, što si ugojio? Pa eto, zbog toga što sam mnogo na putu i što posle toga grickam neki kikiriki ili neki čips ili neke keksiće da se ne bi uspavao, naročito kad se vraćam kući ili posle nekog posla negde druge prirode. Da čujem još jedan prilog iz kuće. Naravno, Oliver kao svaki operski pevač i pevač uopšte, čim ustane, krene da peva. Nekad se to dešava u 7 izjutra, nekad koji sad kasnije. Mi se malo trgnemo, probudimo, ali znamo da je to on. Nama je on blizak, blizak nam je njegov glas. Come bella montagna stasera, bella così, non vaggio mi sta mai, e tutto dorme. Hoćete kafu? Navikli smo mi, ali ne moraš baš u 6 sati ujutru. Mislim, pošto za Olivera vreme ne postoji. Roma bella mia pare, solitar il mio cor di si lusso d'amor nella ombra cantar. Ima i tih trenutaka kada on pevuši, ali su retki ti trenuci. To je možda lošija strana svega. On uglavnom muče. On uglavnom muče ili šeta kući sa krpom na ustima. Jer je verovatno svestan te svoje buke, u stvari, koju proizvodi. Pričala sam dugo sa vašom suprugom Jasnom. Ona je u vreme kada ste je upoznali bila razvodnica u Narodnom pozorištu, u isto vreme i studirala. Inače, ćerka baletskog igrača i stric, čuveni Rade. Rade Vučić, legenda srpskog baleta. Vi niste imali pojma da je ona u stvari ćerka vaše kolege iz Narodnog pozorišta. I pričala je kako ste bili uporni i kako joj se uopšte niste dopadali u početku, da ste bili prilično i dosadni. Ali nije svesna koji je to bio prelomni trenutak kada se to dogodilo i kada je potpuno ljubav zavladala njenim srcem. Samo vreme i strpljenje pretvori dud u svilu. Te tako sam ja
to pomanjkanje ljubavi pretvorio u ljubav. Ja sam obično govorio da mi je to najstarija ćerka, jer sam ja stariji od nje 20 godina, 19 i po godina. I zbog takve velike razlike morao sam kod njegove svetosti patrijarha Pavla da tražim blagoslov. Ali pošto smo u to vreme, 2000. godine, imali intenzivne koncerte za humanitarne koncerte koje organizirao upravo patrijarh Pavle za kupovinu inkubatora, ja sam bio dovoljno, usuđujem se da kažem, blizak, pa da lično od njega potražim blagoslov. A šta ćeš ti s takom mladom ženom? Mnogi me osuđuju što ja njega imitiram, ali to je ovako od milja. Naravno. Pa kako šta ću rekao, vi stalno pričate, zdrava srpska porodica mora da ima mnogo dece. Ja kad bi se oženio za neku sad koja ima moju generaciju, koja je iz moje generacije, pa da bi rodila jedno i ne bi mogla. Pa koliko ti to misliš da imaš dece? Pa dvoje, troje, ako Bog da, četvoro. Pa ajde da vidimo i da se smiriš, kaže, samo šaraš tim očima kao neki kurjak. Prođe godina, druga godina, mi ponovo kod njega na prijemu da nam uruči neke zahvalnici, neke srebrnjake sa likom Svetoga Save. I ja kleknem do njega, svi bi da se slika i znate kako se ljudi malo onako snebivaju kad su u njegove bliskosti. Ja kleknem pored njega i kažem manje više, reko hvala za ovu gramatu i hvala za sve što ste naučinili za nas. Nego hvala što me oženiste. A on onako pita, pa je li ima šta novo? Kako nema, reko evo jedno se rodilo i drugo je na putu. Ali si pojurio, kaže, ko bi rekao, tebe se nisam nadao. Tako da su to neke moje intime vezane za njegovu svetost. I kad se njegova svetost upokojila, ja sam ovu stariju ćeru, moja ćerka starija po imenu Darija, ja sam nju odveo da se pokloni, da celiva časni krst i da celiva, da joj ostane upamćen lik patrijarha koji je dao blagoslov da se njena mater i njen otac uzmu i da ona bude plod te ljubavi. Tako da je ona doživjela smrt i videla smrt, suočila se sa smrću, ali na sasvim jedan drugačiji način, kad hor peva, kad ima mnogo ljudi, kad ima mnogo svetla, kad ima mnogo različitih boja i tako dalje. Tako da je ona patrijarhovu smrt doživjela zaista onako kako treba doživjeti smrt. A vi ste imali prilike da, naravno, gledate, da se družite sa divama, sa ženama koje su u vašoj profesiji, a odabrali ste sasvim drugčiju, predivnu, ali iz druge profesije ženu. Šta je to što vas je toliko privuklo kod Jasne? Pa saznanje sa Hilandara da postoji jedan način da čovek bude srećan, a to je da živi za drugog čoveka. Ta količina požrtvovanosti. Sve u životu dođe i prođe, ali smisao za požrtvovanost je neka osobina koju oni ljudi koji je imaju nikad u njima ne umre. Pored nekih sitnica ostalih, čini mi se da je to bila presudna vrednost ljudska. Inače, Biciklom do Hilandara, knjiga koju je napisao Peđa, vaš kum, Miletić, glumac, evo i vas dvojica. Da, brali smo grožđe, pošto smo mi tamo. Obično ljudi odu na Svetu Goru, budu dan, dva, tri i tako dalje. Odu na Hilandar. Jedna je stvar videti i doživjeti Hilandar, jedna je stvar doživjeti Svetu Goru. Sveta Gora je 60 km dugačka, 14 do 16 km široka, sa preko 21 zvaničnim manastirom i sa ne znam koliko stotina raznih drugih paraklisa, manastira, ispostnica i mi smo obišli celu Svetu Goru peški, obzirom da smo došli dole onako naoružani dobrom kondicijom i najlepši utisak nosimo sa Karulje, sa onog najjužnije tačke gde žive monasi u isposnicama, u kelijama, do kojih je vrlo teško doći, do kojih morate da se verete, da imate status neke ptice da bi mogli da dođete do njih. Taj boravak tamo i to druženje sa ostacima onih monaha koji su pre toga bili tu, sa njihovim lobanjama i njihovim kostima. Zapravo, kosti idu u neku zajedničku grobnicu, a lobanja monaha koji je tu bio pre ovog ili koji je bio pre njega i tako unazad nekoliko kolena, ostanu tu kao materijalno svedočanstvo onih koji su
se podvizivali, koji su sticali svoju duhovnu snagu i moć, koji su se borili sa svim onim zbog čega su bežali iz ovog civilizovanog života u taj monaški život. Kakav je onda vaš odnos prema smrti? Ambivalentan. Čak mislim da religiju ne treba tako gledati. Onda čovjek ima neki interes, moram da budem dobar da bi u onom životu bio nagrađen. Treba biti dobar i u ovom životu i u ovom životu sticati nagrade. A kako će biti u onom, neka bude kako bude bilo. Šta ste im pevali? Kada dođete, recimo, kako to izgleda? Pošto je to Vesna Jugović opisala ovde da. U pogovoru, kako pevate Oj, Moravo, moje selo da, ravno. Kako prilazimo brodićem do Karulje, a onda od još sa broda počnem Oj, Moravo, koliko me snaga nosi. I tako vidimo, oni počnu da se pojavljuju pa mašu tako dozgo. Jer su oni na nekim visinama 200-300 metara. To su vertikalne stene, vertikalne litice. Čak sam kod Danila, kod kog sam spavao, bio primoran da se vežem noću, da u toku noći ne bi ustao pa da... Pa sam se vezivao noću. To su vrlo male kelijice adaptirane za život. I dosta tu ima nepojmljivog i čudnog za nas ljude koji smo iz ovog sveta. Dosta. Ali ono vaše osamljivanje i priprema za nastup... To je takođe jedna izolacija potpuna i tu negde razumem da ste u jednom momentu. Šta vas je to privuklo u tom momentu? To liči na to i to je proisteklo iz toga. Jer ako čovjek sebe hoće da nekom maksimalno posveti i da, on mora da se spremi za to. Bez obzira u kom vidu je davanje. I kad očekujete goste kući, jedna sasvim bezlazdana situacija, ja... Uživam u tom pripremanju, u nameštanju. Ja sve činim da tih sati i po dva ili tri boravka tih dotičnih koji će doći bude celovita. I da uživaju u pikanteriji, đakonijama gastronomskim, da uživaju i u lepoj priči, u lepoj pesmi. Pa eto tako, volim da se... prostren, kao tepih. Vaša slava je retka. 20. oktobra, Srđevdan. Ako sam zbog nečega srećen, onda sam srećen zbog moje slave. I što niko sa moje slave ne juri na neku drugu slavu ili da je sa neke treće slave došao na moju slavu, nego ko je došao, tu je došao. I onda ja u ulozi tog sveobuhvatnog domaćina povuče mačku za rep, teže mi peva to posle nadpevavanje i spevavanje, jer svako ima neku želju i ne pušta se nikakva muzika. Onda tu profesor Rackov malo da svoj doprinos, koleginice daju svoj doprinos, onda se tu skupi dosta umetničkog sveta, glumačkog sveta i onda to liči na jednu nezaboravnu predstavu. Kažete da ste nacionalista? Nije tu ništa ružno. Nisam šovinista, ali nacionalista jesam. Ne mogu prosto da volim ništa tuđe više od svoga. Pa mislim da to nije ništa ružno ako kažem da sam nacionalista. Naravno da ne. Vi ste čuvar srpske tradicije, jedan od retkih. Tako, time odiše vaš dom. Je li Darija po baki? Darinka, Dara? Da, malo smo joj savremenili, a mali Đole je po deda Đoki dobio ime Đorđe. Tara je onako jedno internacionalno ime. Drina, Tara i tako dalje. To su moderna imena reka. Mama vam je ulivala neke druge vrednosti. Odnos prema takođe tradiciji. Imala je, kažete, moć za porodicu. Mama je bila racionalna, dosta racionalna. Čak i dan danas sam u nekim konfliktnim situacijama oko te racionalnosti bez koje nema života. Nije volela je da u kući se radi jedan novac i da imamo escajg, onakav kakav dolikuje, nego da imamo besa na auto da jedemo aluminijumskim kašikama ili da imamo, ne znam, još besniji auto i kuću, a da spavamo ili spavamo bez pižame ili da... Znate, Srbija je čudna zemlja. Tu se na jedan par prodatih gaća donjeg veša proda 7 košulja. E, mama je radila obrnuto. To je, mislim, jedna od stvari, a
sva druga spoznaja u smislu gastronomije, u smislu lepote života, raznih materijalnih vrednosti koje će ostati za potomstvo, kako onih koje ona i svoje porodice donela u svoju porodicu, kojom je obavezala mene, tako po nekoj inerciji ja sada činim, ne bi li deca imala nešto što će im biti porodična obaveza i porodično nasleđe. Dopala mi se jedna rečenica koju citirate. Mislim da je Brana Crnčević to rekao. Mogao bih da živim bolje, ali me sramota. Tačno tako. I tako i živite. Ništa meni ne fali ni sad, ali mogao bih vrlo lako da budem, mogao sam da budem i negde u inostranstvu, što mi je bilo nuđeno. Mogao sam da budem negde na Pinku, što mi je takođe bilo ovako iz rukava, ali ko je svugde nije nigde. Ja sam bar tu gde jesam. I evo trenutka da čujemo na kratko Dariju i Taru. Ja i moja sestra slušamo sve. Mislim, od folka, da kažemo, do onog popa, do onaj K-pop, to je iz Koreje, sad je to najnoviji trend da se slušaju te koreanske pesme. Onda slušamo te američke, latinoameričke, sve. On, naprimer, latinoameričke on može da podnese. To je njemu lepa muzika i to je prihvatljivo. Ali ovo ostalo, kaže još, dajte bre što slušate te narkomane, nemoj da ih slušate, naprimer te Amerikance. Moj tata jako voli da me sluša kada svira gitaru i mislim da najviše uživa kada mu sviram baš ovu melodiju. Kažete da ste shvatili da postoji, na vreme ste shvatili da postoji nešto važnije od pevanja. Eto, to je to. I da li ste zbog svega toga spremni da napustite Krunsku i odete, kako vi kažete, da čuvate koze i čitate knjige, u Sokobanju? Sve to što sam u životu presecao onako i delovalo da je bilo onako kao na panj, ipak to nije bilo tako. Ipak je tome prethodila dugotrajni razgovori sa samim sobom. Možda je otud i ta nesanica ili ta nedovoljna količina sna da bi bilo više vremena za razmišljenje i za razgovor sa samim sobom. Ali, ako je sve ovo tačno prethodno, onda možda sad ove nesanice koje su sada, u zadnjih godinu dana, vode ka tome da bi možda bila celovitija porodična radost, ako bi to bilo negde drugde, da nije Krunska 77. Pa, kao trezveni roditelji i kao ljudi koji vide i vagaju ono šta se pruža u ovom civilizovanom životu vizavi onog koji je, tako reći, kažemo, necivilizovan, nekako se vrši prevaga na onu drugu stranu. Kao da, kad bi čovjek imao dva života, pa da jedan potroši na to da peva po svetu, da zarađuje, a u drugom da uživa, onda bi bio zavidan onim ljudima koji su ostavili sve ovo, otišli trbukom za kruhom. Pošto znamo, bar za sada znamo, da imamo samo ovaj, onda se ne bi menio ni sa kim, nisam zavidan nikome i mislim da je ovo, kako ja živim, teže od bilo čega drugog. To posvećenje i ta ljubav petočlane porodice, bilo bi lepo kad bi bila i šestočlana. Što nije isključeno. Što nije isključeno.
možda navodi na pomisao da treba živeti nekim drugim životom. Malo mirnijim, malo još samoposvećenijim. Zapravo to je put ka svim odgovorima i ka jednom celovitom zadovoljstvu. Ne volite ove plodove savremene civilizacije, kompjutere, mobilne telefone? Nisam zavisnik toga i zdušno se borim protiv toga. Kao profesor na fakultetu primoran sam da pišem izveštaje jer nas je Bolonja uterala u neki tor. Ne može se više ništa ručno dati, mora da bude kompjuterski i onda ja molim svoje ćerke ili ja diktiram, one kucaju i pišu. Tako da te satanističke sprave ne još uvek ne dotičem rukama. Nena Kunijević, sa kojom ste mnogo radili, bili ste gost u njenim emisijama, pevali ste u Leti, leti pesmo moja mila. Nije htela da da izjavu, rekla da neće da troši vreme, ali evo dve rečenice, tri da pročitam. Oliver Njegov je svakako jedno bogom dano blago u muzičkom svetu ovoga naroda. Čudesan glas, ogromna muzikalnost i nada sve duša. Duša koju Oliver nesvesno udahne svojim interpretacijama, čini ga onim što ga odvaja od svih ostalih na muzičkom medijskom nebu. Želim mu da me posluša i da shvati da ima još vremena da iskoristi i da ostavi veliko muzičko nasleđe svome narodu i svoje divnoj porodici. Ceo vek radim sa pevačima, ali slobodno, mada možda ne profesionalno, reći ću da je on jedini pevač koga bih mogla da slušam 24 sata i da podjednako uživam na kraju kao i na početku. Da, hvala Neni. Prosto nisam očekivao da reči budu toliko iscrpno, zdušno iskazane. Hvala joj od srca. Trudio sam se kad god sam bio gost u njenoj emisiji. Bilo je tu uvek prohteva što ne snimim još, što ne snimim još. Blaženi su nišči duhom. Onaj ko zaboravlja na prošlost zaslužuje da ponovo živi. Ne volim da ostavljam nikakve materijalne tragove osim potomstva. Znači CD neće biti. Ono što priželjkuje i Nikola Rackov. Da, da, ranije kad sam zido, kad me obično jedan termin se odomaći u srpskom jeziku, radim na novom projektu. Snimam novu ploču, a ja sam tad zido svoje potkrovlje. Ja kažem, ja sam upravo završio svoju građevinsku ploču. Ljudi su mislili, ja sam se šalio, ja sam baš u to vreme završavao svoju građevinsku ploču. I dolazili sa žuljevima i na probe? Nema potreba ostavljati nikakve tragove. Mi smo reproduktivci. To je Bogom dato ljudima koji se bave slikarstvom, pisanjem, koje ostavljaju, to su stvaraoci. I moj odnos prema tome je vrlo, ovako, za mnoge neodgovoran. A šta osjećate kada vidite sebe, recimo, u nekoj operi, na sceni? Osim toga, koliko sam ostario, ništa posebno drugo. Atila? Šta to provokuje u vama? Da, Atila je bila jedna predstava meni vrlo draga. Ja sam to radio dosta cirkulatorično i to je jedan od retkih snimaka koji je u Narodnom pozorištu ovako u celosti. Ne znam koliko je to sada sačuvano i koliko je to, ima ga i na YouTube-u. To je duet sa Atilom, ja sam u ulozi rimskog imperatora koji moli Atilu da uzme ceo svet, ali i da ostavi Italiju za mene. I ja sam tu u nekim pregovorima s njim. Dosta zanimljiva opera vrcavih muzičkih numera, ili je to mladi Verdi, upravo onakav cirkulatoričan kakav sam i ja bio tad u to vreme kad sam to pevao. I to mi je ovako jedna od dražih uloga. Da čujemo jedan deo. Eto, može. La destra porgi mi non già di pace spero tuoi tempi cuore in terra e io in tua mano vuol dare d'ordo per gli anni e tremulo e il regno
sul trono d'Occidente. Quanto sarà disperso, quanti unisca a te, tutto sarà disperso. Avrai tu l'universo, resti l'Italia, resti l'Italia. Oh, macella mia, avrai tu l'universo, la fe, la fe. Na sceni se sve vidi, kažete. Nema prevare. Da. Ko si, kakav si, čemu težiš? Scena je skener za ljudsku personu, za umetnika. Pričam sad o ljudima koji se bave scenskom delatnošću. Znači, tu se vidi, joj, tu se sve vidi. O tehnici pevanja i to da ne pričam. Vidi se sa koliko ljubavi, sa koliko vere, sa koliko želje vi hoćete to da izbijete iz vas. Ko radi to iskreno, ko radi foliranski, to se sve vidi. Jeste imali kad tremu? Imao sam, kako ne. Pred svakog sevijskog berbina sam imao tremu, zato što još se nije digla zavesa, a počinje s jednom operskom, sa čuvenom operskom arijom, la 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 lera, koja je vrlo teška. Koja je vrlo teška i vrlo zahtevna, još onako dok niste upevani, dok ne znate kako će vas služiti glas, vi odmah skačete u vatru. Tako da sam imao, kad prođe arija, onda sam posle toga bio, ako je dobra arija, onda sam svim kolegama bio kao terijer. Ja sam ih ganjao, ćuškao, ajde kazivo, dobacivo, ajde ne spojim, onako okrenem se ka publici, ajde malo ubrzaj se čoveče, što se učiš kod crevo i tako dalje. To publika normalno ne čuje. Kako to radite? Kako to napumpate? Ne, spremim se da dan, dva, u toj samoći se spremim sa, joj, sa svim tim stvarima. Volim da imam osjećaj jednog opuštenog grla, volim da imam osjećaj jednog komotnog grla. To i sad studentima govorim da trebaju da se spremaju, da što bolje za tih minut, dva, pet, koliko im je uloga, da što bolje da prevaziđu sebe, da prevaziđu onaj nivo koji imaju kad to rade u sobi ili pred profesorom. Da prevaziđu taj nivo. Onda ste nadmašili sebe. To su oni trenuci koji nadograđuju vašu profesionalnu ličnost. Da niste uvek prosečni. Ja sam u tom nivou pa sam prosečan. Meni je bilo zanimljivo kad ste rekli da ste stavljali ogledalce, stavljate u grlo. Ja sam diplomirao akademiju i moje profesorki radi, sam rekao, profesorka, to kako vi radite i ovo kako mi radimo, to nema blage veze jedno s drugim. Rada je već bila žena koja je pevala po svim svetskim scenama i ona je to uvek mogla iz rukava. Ja sam bio zavidan kako to ona može uvek. Ja sam morao da se spremam, da se dospremljujem, da pijem ovo, da pijem ono. E, onda sam upoznao jednog divnog čoveka na preporuku profesorke, inače možda i ne bi otišao kod njega, ne bi otišao, Nikolu Mitića, koji je meni ukazao i na neke druge stvari. Tako da sam ja počeo da polako vežbam svoj glas tako što sam ogledalcetom upravo onakvim kao kad idete kod otorinolaringologa da vam vidi grlo. Ja sam počeo da svoje grlo gledam sam i da vodim neki zdravstveni dnevnik. Kako je to moje grlo? Šta ja to vidim kad meni danas ide pevanje? A kako je moje grlo kad mi malo manje ide ili ne ide? Tako da sam vrlo analitično, to je opet došlo od muškog roditelja, ta analitičnost i ta... da ako ne znaš ono šta znaš, to je isto kao da ne znaš.
možeš ti dobro da radiš neke stvari, ili ako nisi svestan, mnogi ljudi to rade iz rukava, a ne znaju kako rade. Kao što lep čovek ne zna zašto je lep, razumete? Kao što doktor ne mora da je zdrav da bi lečio druge ljude. Ali ste došli do savršenstva kada je to u pitanju. Pa da, to je koštalo mnogo nerava i koštalo mnogo traganja, tako da sam sada vrlo često u fonijatrijskoj službi na medicinskom fakultetu, na katedri ORL, otorinolaringologiju. Subspecijalnost katedre otorinolaringologije je fonijatrija, oblast koja se bavi samo problemima glasa, sa vidnim profesorima, uglednim profesorima, Vojkom Đukićem, Milanom Vukašinom, Peđom Stankovićem i tako dalje i tako dalje. Neko ko sarađuje s njima počeo od toga da kad im dođe neko na subspecijalizaciju, ne mogu da nađu osobu na kojoj mogu studenti, odnosno to su već lekari, subspecijalizanti su lekari, zvanično lekari, nisu to studenti, da ne mogu da nađu nekog na kom će moći da vežbaju položaj kamere u grlu. Znači, sad se ne gleda više ogledalcem, sad postoje kamere, ali i ta kamera izaziva nagon za povraćanje. E, obzirom da sam se ja lišio svojim vežbanjem tog nagona za povraćanje, ne bi li sebi dokazao i pokazao, a navelo me je na to što je Demosten, veliki orator iz grčkog doba, vežbao kamenom ustima. Zašto je on to radio kamenom? Ja sam vežbao prstom ustima i odrekao se nagona za povraćanje, tako da sad od toga imaju benefit studenti, su specijalisti, da mogu da vežbaju ili da probaju kako će staviti, koji položaj kamere će zauzeti da bi što vidnije polje bilo glasnica i svega što je oko glasnica. Nazo, faringsa, glasnice i kompletnog govornog aparata. Sve čega se latite, dovedete do savršenstva. Pa čak i, jer to možda zbog toga volite toliko te satove savršene. I idete sada kod Saiji. Satovi su moja ljubav. To mi je ovako došlo od majke. Ta ljubav prema starinama, ljubav prema tom zvonu, prema tom gongu satova. I dok sam bio u Skoplju, dosta sam putovo po Kosovu nalazio to. Neke sam dobio na poklon, neke za neke sam obijao sate, dane, išao, molio. Donesi mi, kaže, neki električan i nosi ovo iz kuće samo da mi više ne tandrče. Tako da imam dosta zidnih satova. Sad, ovako, po stare dane idem kod mog prijatelja Jordana Đorđevića, inženjera, koji je takođe pasioniran i strasni ljubitelj, čovjek i profesionalni inženjer. I vršim blagu do edukaciju pojedinih tehničkih stvari koje ne znam, koje nisam znao ili dovoljno ne znam. Tako da vrlo često odlazim kod njega na časove što se tiče precizne mehanike. Tako da moji satovi, ovi koje ste u kući slikali, to su oni koji su za sad sređeni. Sređena je i drvenarija i stolarski deo posla, a sređen je i mehanizam. Mnogi od ovih ostatak, nekih 20 komada koji nisu, ali će oni vrlo brzo ugledati stambeni prostor u nekim drugim sobama i tako dalje. A meni se ispunila želja, Olivere, da budete gost u emisiji Dok anđeli spavaju. Sledeći put, kada budete došli, ako Bog da, sa šestim članom porodice njego, a verujte mi da se to često dogodi kada na kraju ovako završimo emisiju, šta za vas predstavlja pesma Ocvale hrizanteme ruske? Pa, to je pesma koju je Dostojevski mnogo voleo. Dostojevski. To sam čuo od jednog filozofa ruskog koji mi je rekao to je pesma Dostojevskog. Pa lično, kad sam sam sa sobom, najradije slušam duhovnu muziku. I pojam pevanja, lepota pevanja je muzička vertikala ili muzička harmonija. Ne horizontala ili ne jedan glas, nego vertikala. Sazvučje tonova daje bogatstvo muzike. Ruski horovi su neprevaziđeni u tome. I kad me neko pita šta ti slušaš najradije, i obično kažem ništa, jel te sad nekom da kažem slušam duhovnu rusku muziku. On će misliti da sam onako. I kad sam se spremao za predstave, tad kad sam samovao u kući, ja sam samo slušao duhovnu muziku. I dan danas, evo, mogli ste da pitate i decu. Čak vidim da i oni, to je u početku za mlade ljude neprihvatljivo. Asocira na, ne znam, na tugu, na žalost, na smrt, ne znam na što. Mene asocira na sve što je suprotno od toga. Tako da deca, vidim i danas,
oni vrlo znatiželjno čačkaju po mojem ukusu i vidim da se taj ukus na jedan spontan način prenosi na njih. Vidim da vole da slušaju i Asturijas i Alhambru, vole da slušaju i Chopina, vole da slušaju i duhovnu muziku, vole da slušaju i neke operske arije. I sve se, deca se vaspitavaju samo ličnim primjerom. Znam ljude koji su platili profesore za ovo, za ono, platili profesore za sve živo, a deca ipak nisu odgovorila željama roditelja. Završit ćemo ovu emisiju upravo tom pesmom koju toliko volite i koju je volao Dostojevski. Još jednom hvala i dođite nam što pre. Imamo zaista mnogo tema. Ja se izvinjam za neki moj emotivni trenutak i jedna rečenica kaže: kog suza ima, u tog srce umrlo nije. Pa kad je god reč o pilotaži, očevim drugarima, kolegama, ja sam vrlo sentimentalan. I da publika ne zameri tome, nego da to shvati u najljudskijem, najhrišćanskijem mogućem smislu, jer boravak na aerodromu i druženje sa tim ljudima, to je bila liturgija mog duhovnog uzrastanja i spoznaje. Pravo mesto za ovakvo osjećanje. Hvala vam, Oliver. Opustjel naš sad vas davno uženjel i obražuadi sjo izmučeni i nevoljnja slozi katacija pred uvećim pustom hrizanate. Cvijeli krizanteme sada na ljubav sijaže ja. Mojem srce цвели хризантемы.